Dobar dan, dragi ljudi. Hvala vam što ste ovde. Hvala Majo na uvodnoj reči koja je učinila da se osjećam smirenije. Hvala Vanja na podeljenoj priči. Ja se nadam da vam je vikend lepo počeo. Nadam se da bolje dišete nego ja. Moje ime je Maja. Ja sam psiholog po struci, edukant sam psihoterapije, integrativne psihodinamske, praktičar sam energetske psihologije, koja je reč o meni. Takođe je telesna psihoterapija jedna od oblasti mog interesovanja. Javljam vam se iz Beča, kako znamo, kolevke psihoanalize, odnosno psihoterapije. I danas sam ovde da objasnim šta to tokom odrastanja mi ponesemo sa sobom, a što u odraslom dobu čini da se osjećamo da nemamo sreće u ljubavi, da nazivamo sebe pogrdnim imenima, kao što su Baksuz, Maler i slično, i da krivimo svoju sreću i svoju sudbinu, jer nam iznova da čuju. Možda će biti teško, ali moje obraćanje nema cilj da se bilo ko od vas oseti krivim ili da ja učinim da tu krivicu vama prebacim. Prosto, moment. Želim da proverim da li se čujem dobro. Da li je potrebno da nešto ponovim? Aha, hvala tehničkoj podršci. Ne znam da li će se desiti, da li će doći moment da se tehnologija i ja pomirimo. Do tada će ovako funkcionisati, nesigurno. Ali radimo na tom odnosu, to je najvažnije. Kao što i na svakom odnosu je potrebno da se radi. Ono što sam želela da kažem pre nego što počnem, da mnogima možda neće biti lako da čuju ovo što ja danas imam da poručim, ali kao što rekoh, moje obraćanje nema za cilj da nekoga, da se vi osjećate krivim i da sami sebe krivite i da se osjećate nemoćno i loše, već moje obraćanje, pardon, najavila sam da me grlo slabije služi. Moje obraćanje ima samo za cilj da dobijete koju informaciju više, a koja će vam služiti da osvestite da je moć u vašim rukama. Dakle, da sve ono što smo mislili da je spolja, da možemo da preuzmemo na sebe i da je to u našim rukama. Iako se u ovom trenutku ne čini tako možda, važno je da osvestimo da je ta sreća kod nas i u našim rukama, u nama samima, dakle nije negde spolja. Iako, kažem, imamo apsolutno pravo da se ljutimo na sudbinu kada se tako osjećamo, jer smatram, ja to stalno govorim, da emocije ne trebamo da gasimo niti da gušimo, već će sasvim u redu i ljutiti se, ali pre nego što odlučimo da verujemo, nego što da ipak preuzmemo odgovornost za svoj život, za svoju sreću i da menjamo ono što nam ne odgovara. Dakle, da ne ostajemo u tom pasivnom, na tom pasivnom mestu i mestu žrtve gde ćemo tražiti spolja. Kako to radimo? Prvo tako što ćemo se edukovati i pokušati da razumemo
problematiku, da je osvestimo, dakle, i da je prihvatimo. Dakle, promjena počinje onog trenutka kada mi osvestimo, razumemo nešto i paradoksalno kada prihvatimo. Tek kada neko naše stanje prihvatimo, moći ćemo da pokrenemo promjenu. Kada smo kod toga da je jedan od prvih koraka edukacija i razumevanje, ovo današnje izlaganje ja bih počela pričom o teorijama emotivne vezanosti našim ranim iskustvima, zato što oni u najvećoj meri utiču na naše nesvesne odabire i na ono što se danas nama dešava u životu. Ja sam sigurna da je ova teorija mnogima poznata. Svako ko se ikada dotakao neke knjige o emocijama i psihologiji, sigurna sam da je došao i do teorija Johna Bowlbya o stilovima emotivne povezanosti. Ali zaista je važno da se opet toga dotaknemo, zato što je to osnov socijalnog funkcionisanja, odnosno i ljubavnih odnosa. To je ono što je nama danas važno. Kao što sam rekla, teorija je Johna Bowlbya i hvala, moram da prekinem, da se zahvalim podršci, jer čitam u isto vreme ove poruke, ovoj tehničkoj. Mirimo se, izgleda tehnologije i ja. Kao što rekoh, radi se o teoriji Johna Bowlbya koja govori o stilovima vezivanja sa primarnom figurom. Primarna figura znači bitni odrasli kada smo mi deca, odnosno bebe. Bitni odrasli najčešće jeste majka, odnosno odnosno roditelji. I kako taj odnos utiče na naše odabire i na sve naše odnose u odraslom dobu. Te postoje 4 stila vezivanja koje ću ja nabrojati i ukratko objasniti, a na kraju imam i nešto što možete sami da uradite za sebe. Zapravo jedan test koji će vam, sigurna sam, mnogo služiti da bolje razumete ovo što ću ja danas ispričati i zapravo da bolje razumete sebe. To je cela poenta mog postojanja danas ovde. Dakle, 4 stila vezivanja, to su siguran, nesiguran, ambivalentni, nesiguran, izbjegavajući i dezorganizovan. Te ću ja sad ukratko svaki od njegova sigurna baza. Dakle, ono sme da ide da istražuje, to je kada vidimo decu koje idu, igraju se, pa onda se vrate kod mame, pomaze se, jave se samo i onda nastavljaju dalje da istražuju. Dakle, dečak, to dete, zna da uvek može da se vrati kada mu zatrebaju sigurnost i nega. I kada mi tu sigurnu bazu imamo kod majke, tokom odrastanja, odnosno kada smo odrasla osoba, mi imamo sada tu bazu u sebi. Dakle, osobe koje imaju ovakav odnos sa majkom, koje su mogle da ostvare i da sada imaju u sebi tu sigurnu bazu, u ljubavnim odnosima imaju kapacitet, dakle mogu da ostvare bliskost sa partnerom, ali isto tako, što je jako važno, mogu da budu vrlo nezavisni. Dakle, da u odnosu budu, ali i da zadrže svoju autonomiju, odnosno individualnost. Što je jako važno da imamo, što je jako važno za jedan zreo odnos, dakle, i za zreo odnos i za naše lično zadovoljstvo. Ovakve veze mogu biti duge i stabilne, nema strahovanja od konflikata i oba partnera imaju pozitivnu sliku o sebi i o partneru, što je izuzetno važno. I imaju sposobnost, dakle, da budu u takozvanom zrelom, zdravom ljubavnom odnosu. Samo trenutak. Zreo ljubavni odnos, voljela bih da ga definišem i za to ću poslužiti se rečenicom Alena de Botona, koji je rekao da je zrela ljubav ona koja je puna umerenosti. Dakle, ona koja se odupire idealizaciji, mazohizmu, lišena je ljubomore i nema opsednutosti. Da je to zapravo
oblik prijateljstva koji nosi seksualnu dimenziju. Da je zrela ljubav, rekao je, prijatna, mirna i uzvraćena. To je ono čemu svi težimo. Ili ne. Drugi stil vezivanja jeste nesiguran ambivalentni stil. Dete koje ima ovakav stil, odnosno odrastao koji ima ovakav stil vezivanja, je dete koje je imalo odnos sa majkom koja nije bila dosledna. Dakle, dosledno ispunjavanju detetovih potreba, dakle uzbrinjavanju deteta. Nekada je bila previše usmerena na dete, a nekada uopšte ne. Te dete je zbunjeno i ono ne zna šta da očekuje. I ta deca se plaše da istražuju svet, zato što ne znaju šta ih čeka i doživljavaju svet kao opasno mesto. Dakle, kod njih ne postoji ta sigurna baza, jer je bilo ambivalentno. Nekada da, nekada ne. Nema sigurne baze koju bi poneli kada se odvoje od majke u sebi. Što voljela bih da se ogradim pre nego što krenemo da kritikujemo majke, da to ne znači da je ova majka loša osoba ili loša majka, samo u tim trenucima možda nije bila dobro. U tim, kada kažem, to znači kritični trenuci razvoja. Nije bila dobro ili je se nešto desilo i nije imala prosto kapacitet da bude dosledno i da bude više tu za dete. Kakvi su ljubavni odnosi osoba sa ovakvim stilom vezivanja? Preokupirani. Teško im je da budu bez partnera. U vezama ove osobe gube svoju individualnost i stapaju se sa partnerom. Plaše se da budu odbačeni i postaju suviše vezani za partnera. Imaju pozitivnu sliku o sebi, ali... Pardon, imaju pozitivnu sliku o partneru, ali ne i o sebi. Ovakvi odnosi mogu biti dugotrajniji, ali su izuzetno nestabilni. I ono što ovde jeste problematično, jeste upravo ta lošija slika o sebi i gubljenje individualnosti. Kao što sam u prethodnom, kod prethodnog primjera rekla, postajemo srećni ako imamo svoju srećniji i zadovoljniji u životu i životom ako imamo svoju izgrađenu, ako znamo svoju, poznajemo svoju autentičnu ličnost i ako imamo prostor za individualnost. Kod ovakvih, u ovakvim odnosima toga nema i neretko je ljubav, dakle kao i u odnosu sa majkom, u tom ranom, ovakvi odnosi su izvor velikog zadovoljstva, radosti, ali takođe i frustracije, zabrinutosti. Brinemo da li nam je partner veran, brinemo da li će da nas ostavi. Verujemo da moramo mnogo da ulažemo sebe i mnogo da se trudimo da bismo zadržali interesovanje partnera. Osobe sa ovakvim stilom vezivanja traže, dakle, kako rekao da imamo lošiju sliku o sebi, osobe sa ovakvim stilom vezivanja traže potvrdu i sigurnost spolja, odnosno od partnera. Pardon. I ljubav često doživljavaju kao to neko sredstvo, odnosno taj odnos kao sredstvo za popunjavanje tih unutrašnjih praznina. I tražimo, odnosno želimo da naš partner bude naše ogledalo, koje bi nam pokazalo i dokazalo našu vrednost, našu ličnu vrednost, dovoljnost i prihvaćenost. Bila ovde, videla, proživela i zaista može da bude veoma teško i naporno. Treći je nesiguran, izbegavajući stil. Kada dete ostvaruje sa majkom koja je bila emotivno nedostupna i ona nije umela da zadovolji detetove potrebe. I ova deca od malena se navikavaju prosto da moraju sami da budu tu za sebe. Dakle, da moraju sami da zadovolje svoje potrebe jer su drugi ljudi nepouzdani. U odraslom dobu ljudi sa ovim stilom vezivanja jako teško ostvaruju bliskost. I njihovi odnosi, ne mogu reći ljubavni, ali njihovi partnerski odnosi su uglavnom površni i bez emocija. Veze su kratkotrajne i uglavnom ih karakteriše samo seksualni kontakt.
takozvane neobavezne veze. Kada imamo nesiguran, taj izbjegavajući stil vezivanja, mi smo fokusirani samo na svoje potrebe i ne tražimo podršku od partnera. Jer, jel te, naučili smo od malena da i ako zatražimo, nećemo dobiti. I sa time idemo dalje kroz život, da moramo sami, jer svakako znamo unapred, živimo sa tim uverenjem da nećemo dobiti. Ali u pozadini ovoga jeste jako veliki strah od odbacivanja. A kada je on prisutan, mi se od njega branimo tako što uopšte i ne dozvolimo da se emotivno vežemo. To je ona narodna, nemoj se očarati da se ne bi razočarao brzo. Dakle, ako se vežem, ne može da me boli. Ako se ne vežem, ne može me boliti ako me napusti. I da bi ja uspela da se ne vežem, ja ću potcjenjivati svog partnera, omalovažavati ga, bilo bivšeg, bilo sadašnjeg. Imaću nerealno očekivanja od veze, igraću igrice, to ono takozvano toplo-hladno, neću odgovarati na poruke, onda ću biti izuzetno topla, izbjegavaću razgovore intimnije i uopšte definisanje odnosa. Dakle, sve što bi vodilo nekom zbližavanju, ja ću to vešto izbeći da bih sebe zapravo sačuvala, jer ne mogu drugi da mi daju ono što mi je potrebno. Sa time se vodim. Četvrti stil je dezorganizovani. I ovo imaju ljudi koji u detinjstvu su bili zlostavljani, bilo emocionalno ili fizički, ili zastrašivani, ali od te primarne figure, od tih bitnih odraslih. I tu imamo suprotstavljena osjećanja, zato što naš izvor frustracije, i to je izvor frustracije, odnosno ta suprotstavljena osjećanja, zato što oni koji nam trebaju, koje volimo, u isto vreme, koji trebaju da nam budu sigurna baza, u isto vreme se ponašaju loše prema nama. Jako loše. I u odraslom dobu odnosi ovakvih ljudi su anksiozni izbjegavajući. Dakle, oni pokazuju jako veliki strah od gubitka partnera, ali se i ne zbližavaju. Zašto beže od zbližavanja? Zato što se plaše da ne prožive ono isto, što su onaj isti tretman ili traume koje su preživjeli u detinjstvu. Dakle, ovom sada u odraslom dobu zbližavanje nije bezbedno za mene, zato što će me to podsjetiti na tretman koji sam imala kada sam bila mala. Dakle, nije mi bezbedno zbližiti se, kao što nije bilo bezbedno ni voleti majku, odnosno bitne odrasle. Ovakvi odnosi su, dakle, osobe sa ovakvim stilom vezivanja, kojih ima najmanje na sreću, po nekim statistikama, ti odnosi su haotični, nekonzistentni i ono što je jako teško jeste da osoba ima i o sebi i o partneru negativnu sliku. Kada god imamo tu negativnu sliku o sebi, kada mislimo da mi nismo okej, to je nešto što smo sigurno dobili u nekom ranom periodu, u ranom odnosu. Kada neka naša potreba nije zadovoljena, odnosno beba, dete, zbog svog kapaciteta, odnosno razvoja, stepena razvoja na kom se nalazi i tog ego stanja, ono nikada neće protumačiti mama nije okej i zato ja nisam dobio nešto. Ono će protumačiti aha, ja nisam okej i zato nisam dobila ovo. Bilo da je zbrinjavanje, šta god. I odrastaće sa time. Ja nisam okej. I možda ja nisam dovoljno dobra, pa ja ovo ne zaslužujem. Ono što je jako važno navesti, zaokružit ću ova četiri stila, jako je važno navesti da na sreću sve od ovoga može da se promeni. Dakle, mi smo kodirani na razvoj i postoji način i postoji korektivne iskustva s pomoć kojih mi možemo ove stilove da menjamo. Dakle, možemo se razviti iz toga da iz haotičnih odnosa stvorimo u sebi kapacitet i u sebi tu sigurnu bazu da imamo nekada ipak zdrav i miran odnos.
korektivno iskustvo ne mora isključivo biti sa partnerom, već to može biti sa prijateljem, sa psihoterapeutom, sa nekom drugom važnom osobom koja ima siguran obrazac vezivanja. Dakle, ona osoba koja bi nam bila tu konzistentno, da odgovara na naše potrebe, ali poštujući naše granice i svoje granice. Dakle, nažalost, nekima je jedini takav odnos, odnos sa psihoterapeutom, ali i to je dobro. Dakle, opet postoji način da se stvori to iskustvo koje bi korigovalo ono i dodalo ono što je na početku izostalo. I zato vas pozivam da pronađete, ako osjetite da, ako ste se pronašli u nekom stilu gde vezivanja, a mislite da bi mogli biti bolje, ili ako vaši odnosi nisu zadovoljavajući, partnerski, prijateljski, koji god, da potražite sebi odgovarajućeg psihoterapeuta. Zašto sam ja sada sve ovo, svu ovu teoriju ispričala? Pored toga što je važno da se edukujemo i da razumemo da bismo mogli osvestiti i krenuli da menjamo nešto. Važno mi je da kažem da sve ono što nismo dobili kao mali, mi nesvesno tražimo da dobijemo u odraslom dobu. Dakle, ono što nam roditelji nisu pružili i nisu nas naučili kako da to sami sebi pružimo, najčešće ćemo mi to tražiti u odraslom dobu od partnera. Dakle, često partnerski odnosi trigeruju taj bol i otvaraju ogromnu zonu za rast i razvoj. A pre nego što od partnera zatražimo da nam bude roditelj, važno je da znamo i da vam pošljem jedan podsjetnik da možemo zaista da sami sebi to pružimo, to što nam nije dato. Da prvo spoznamo tu svoju autentičnu ličnost, da možemo da osvestimo koje su naše potrebe, da naučimo da ih jasno izražavamo do određene mere, čak i sami da zadovoljimo, da naučimo kako sebi da pružimo tu sigurnu bazu, to je ono što sam kod prvog stila sigurnog rekla, da imamo u majci i kasnije sa time odlazimo, ali već je u nama, dakle da mi i u odraslom dobu možemo da naučimo da gradimo tu sigurnu bazu koju nismo dobili, a trebala nam je, da možemo sami sebi da budemo stabilnost, da se uzdamo u sebe i na taj način ćemo da izgradimo siguran stil vezivanja prvo sa sobom, da bismo tek onda mogli da imamo i u drugim odnosima. Spomenula sam ovo da možemo da se uzdamo u sebe i to jeste znak samopouzdanja. Dakle, kada postojanja istog, kada možemo da se uzdamo u sebe, znači da imamo samopouzdanje. Što znači da nekako izgradnja samopouzdanja i to i osjećaj lične vrednosti je veoma usko povezana sa ovim što sam do sada govorila. Spominjala sam i strah od bliskosti. I često, to sam spomenula, zato što često kada ljudi govore da nemaju sreće u ljubavi, dakle to nam je današnja tema, nemaju je zapravo jer ni ne daju priliku sebi da je dožive, odnosno da se povežu sa nekim, jer se plaše te bliskosti, a ona je neophodna ukoliko bismo želeli da gradimo neki odnos koji bi trebao da traje. To se dešava, taj strah, kao što sam rekla, kada smo mi naučili da nam ona nije bezbedna, kada se plašimo. I kada se plašimo, mi odbacujemo bilo kakvu mogućnost zbližavanja da bismo izbjegli ljubav. Odnosno da bismo osigurali sebe da ćemo to da izgubimo. Dakle, ovo je sve na nesvesnom nivou. I sad bi neko rekao, pa ne, zezaš me, ko bi hteo da se osigura da izgubi ljubav, da, ali mi i te kako to radimo. U biti, radi se o izuzetno
jedan od razloga može biti izuzetno niska slika i izuzetno niske ideje o lične vrednosti. Dakle, ja ću svojim ponašanjem da obezbedim da se ne zbližim sa ovim muškarcem kako bih osigurala da on neće videti pravu mene, jer će možda videti da ja nisam baš tako dobra kao što sam se predstavila, jer ja verujem da nisam dovoljno dobra i ja zapravo ne zaslužujem da me neko voli, tako da ću se ja ponašati tako i udaljavaću se tako da bih se osigurala da on ode. Udaljavanje može da izgleda tako što ću ja imati strah da iskomuniciram svoju potrebu, jer ako verujem da ne vredim dovoljno, ja neću ni smatrati da su moje potrebe važne i validne, da uopšte postojam, naročito ne da ih komuniciram. Verovaću da sam previše, jer sebe ne vidim opet kao vrednu osobu toga što trebam da dobijem i važnu. I dakle, očekivaću da moj partner, ako ja to ništa ne iskomuniciram, ja ću očekivati da on to zna. Iako ja to nisam rekla, iako on to ne čuje, ne pročita moje misli, iako ne dobijem to što mi je potrebno, ja ću se ljutiti na njega verovatno, ili ću biti tužna, ili oba od ta dva. I onda ono to dete u nama, kada smo ljuti i tužni, želi da kazni tog partnera, a kaznit ćemo ga tako što će nam biti manje drag. Dakle, emocije će se menjati i mi ćemo se odaljavati od tog partnera. I nama će sve izgledati kao da on nas ostavlja i napušta, ali zapravo ono što smo poneli u svom telu i u našem nesvesnom, mi smo na taj način odabrali i odigrali da on nas napusti. Ja ću na taj način tako lepo da zatvorim taj krug koji sam imala kao mala, kada se nisam osjećala dovoljno vredno da moje potrebe budu zadovoljene, da budem voljena, da budem prihvaćena, da budem viđena, osjećala sam se napuštenom. Ili sam zaista u nekim momentima to i bila, ali sam sada u odraslom dobu zatvorila taj krug i istorija se ponovila. I istorija će nam se ponavljati dok god ne odlučimo da prekinemo taj krug, dok god ne postanemo svesni svojih obrazaca. Takođe, možemo reći da nemamo sreće u ljubavi ako imamo pogrešnu sliku onoga, na primjer, što smo gledali kao mali, da jeste ljubav. Koliko smo gledali majku koja je tužna, koja nije dobra u odnosu sa ocem, čak i ako nismo dobijali verbalno takve poruke, dete kako osjeća. I ako taj otac bio odsutan, da li je zaista bio emotivno odsutan ili zbog posla, mi to ne znamo, ali ako smo mi mali osjećali da nas ne vidi, ne voli, da je hladan, ja ću sigurno u odraslom dobu pronaći dovoljno razloga da ostanem sama. Dakle, da ne dozvolim nijednom muškarcu da se približi. Ili ću odabirati isto ono što sam imala i kao mala. Dakle, osoba koja će se tako ponašati, biće izvan odnosa, biće hladna, zanemarivaće me. I, dakle, setila sam se još jednog primjera iz prakse koji bi možda mogao još bolje da ovo objasni. Zapravo, dešava se u društvu kada dobijem pitanje, je li Majo, ti si učena, svi ovi tvoji kolege to pričaju. Ova moja, pa sada ime, da nije našla onog njenog, sada ime, da je maltretira, ona bi sigurno našla nekog drugog da je maltretira. Pa sad sam ja trebala da odgovorim na to, ali vrlo moguće, zato što je nama potrebno da razrešimo taj objektni odnos u kom smo bili maltretirani, zanemareni, osjećali se napušteno, šta god. Baš zbog toga postoji taj izraz da se bivši uvek vraća u istom modelu,
da se bivši uvek vraća isti, samo u drugom modelu. Ono što takođe nije sreća u ljubavi jeste kada u odnosu postoji roller coaster emocija. Ono što sam želela da kažem jeste takođe da to što smo gledali, često mislimo da je ljubav, a zapravo nije. I to je ono što imamo u našem iskustvu kao normalizovano. Zašto nije dobro da postoji taj roller coaster, iako po filmovima gledamo takve primere i mislimo da je to u redu? Nije dobro zato što je nestabilno i stvara nam nerealna očekivanja, jer ti emotivni roller coasteri uključuju jako velike uspone i padove na toj emocionalnoj, u toj dinamici, i to dovodi do nestabilnosti, do nerealnih očekivanja, gdje mi zapravo očekujemo stalno tu eksploziju strasti i uzbuđenja, i to zaista nije moguće da opstane i da postoji na neke duže staze. U takvim vezama takođe imamo nedostatak sigurnosti i nestabilnosti, zato što kvalitetan ljubavni odnos treba da pruži taj, kao što rekao, bazu, tu sigurnost i stabilnost, poverenje, a emotivni roller coasteri to ne stvaraju, već stvaraju nesigurnost. Ne znamo šta da očekujemo, ne znamo kada će biti dobro, kada će biti hladno, kada toplo, i to dovodi do stresa i anksioznosti, dakle to direktno utiče na naše zdravlje. Također komunikacioni problemi, zavisnost od strasti, smanjenje individualnog razvoja, jer ako smo mi stalno usmereni na te emotivne uspone i padove i na partnera, gubimo sebe u tom odnosu. Dakle, nemamo više fokus na sebe, već smo stalno u pokušaju da ishendlamo ovo što se dešava, da istrpimo ovo što je napolju. Potreba za balansom. I naravno, važno nam je da imamo balans između te stabilnosti, ali i strasti, i da postoji međusobno poverenje, razumevanje. I još jednom bih dodala, ako nam neki odnos koji sada imamo, koji sada živimo, a podsjeća na neki urnebesni film, trebali bismo da se zapitamo šta to taj odnos nama daje, da li nas podsjeća na neki iz, na neki odnos iz detinjstva. Kako možemo da radimo, kako možemo sami sebi da pružimo, ovo su samo neki od primjera, a kako možemo sami sebi pružiti tu bazu, jeste tako što ćemo praviti prostor za svoje emocije, sami sa sobom, prvo spoznati svoju autentičnu ličnost, zatim razumevati svoje potrebe, učiti o ličnim granicama, učiti izraziti svoje potrebe, truditi se učiti samoregulaciju, to da znamo i kako sebi delimično te svoje potrebe da zadovoljimo, potražiti podršku, raditi na rastu lične vrijednosti, odnosno spoznavanju lične vrijednosti. Ona postoji, mi smo sa time rođeni, ali kao što rekao, zbog ranih odnosa ili ranih iskustava tumačili smo da ne vredimo dovoljno. I zaista taj teret i taj ranac ne trebamo nositi ceo život, kad već imamo mogućnost, odnosno možemo da potražimo prostor da to spustimo i da se prisetimo onda te naše lične vrednosti iz kog će nastajati samopouzdanje, iz kog ćemo mi promeniti taj obrazac, dakle, i na nesvesnom nivou, a i svesnom namerom i svesnim odabirima, šta je ono što
želimo od nekog partnerskog odnosa i da li zaista ima smisla kriviti sudbinu i krivu sreću, lošu sreću. Možda je neko rođen pod trećom zvezdom, to ne znamo. Ja ne znam, ali ono što znam je da zaista iz svog ličnog iskustva mogu da vas pozovem i da vas podsjetim da se zaista naša sreća i ta naša baza nalazi u nama samima i da je u redu potražiti podršku ukoliko ne možete sami da se prisetite svega toga. Na poklon ćete dobiti jedan test, doduše na engleskom je jeziku, ali ja verujem da može da se nađe na našem, ali ovo je najbolje što sam ja mogla pronaći, da uradite, da vidite koji je vaš dominantni stil. Dakle, mi u različitim odnosima možemo imati različite stilove vezivanja. U prijateljskima, ovako, u partnerskim, neki drugi. Evo, test je upravo objavljen na info stranici, hvala. Dakle, i u različitim periodima života i u različitim odnosima i mi nismo striktno samo u jednom od ta četiri stila, naravno. Ali taj test kada uradite može vam pomoći da bolje razumete i da vidite šta je to što možete da popravite i još dodatno da sebi učinite život i odnose kvalitetnima i lepšima. Kada je u pitanju osjećaj lične vrednosti, ja vas mogu pozvati na moj program Vredim, dovoljna sam, gde se na njemu izuzetno mnogo bavimo ovim pitanjima. Bavimo se malim nama koji nisu dobili ono što im je potrebno i kako im je sada i učimo da, odnosno ja vam pomažem, pružam vam podršku da sami naučite kako sebi možete da date ono što vam nije u detinjstvu kada vam je bilo potrebno. Kada možemo sami sebi to da damo, mi ćemo onda odabirati. Dakle, nećemo tražiti od partnera da nam bude roditelj i nećemo biti u tom položaju da trebamo, nego ćemo biti mi dobro, pa ćemo moći da i primimo i da dajemo. Više o programu također možete pogledati na info stranici. Tu se bavimo temom ličnog razvoja, granica, samopouzdanja, naravno ličnog razvoja, odnosno osvješćivanja lične vrijednosti, granica, samopouzdanja. Sve što sam ja ovdje već nekako ispomenula, samo na programu nema ovoliko teorije, već ima vežbi koje radite sami i onda zajedno prolazimo kroz to. Hvala i program je upravo objavljen na info stranici. Kako ovo fantastično funkcioniše. Ja sam imala malo paniku da li ću uspjeti sve da smestim u ovo vrijeme, tako da sam požurila i plašila sam se da li će grlo da izdrži i zbog toga sam požurila, tako da sam ja sada završila. I možete, ako postoje neka pitanja, ja mogu da vam odgovorim sada, da sačekam ili da kasnije odgovaram na komentare, kako god je kome ugodnije. Ako neko ima nešto da pita, ja sam tu. Do tada bih mogla reći da program o kom govorim traje 10 nedelja, dakle zajedno smo 10 nedelja i tu sam vam podrška. Prvo da spoznamo, odnosno da spoznate vi sami, da skinete taj ranac, te sve slojeve koje ste kroz odrastanje navukli na sebe da bi bili prihvaćeni, viđeni, voljeni. Da skinemo te sve slojeve, da spoznate šta je ono što ste zapravo vi, koja je to vaša autentična ličnost, šta vi želite od života, od posla, od odnosa. Potom se bavimo, kao što rekoh, nama malima. Učimo da damo sve ono što nam je bilo potrebno. I na samom kraju učimo kako da očuvamo
to, da budemo sebi sigurna baza kako da ne dozvolimo drugima da nam taj naš prostor narušavaju, a na taj način ćemo isto učiti kako i mi drugima, druge da poštujemo tuđi prostor i tuđe granice. Ima mnogo domaćih zadataka, to i nije baš zanimljivo. To i nije baš zanimljivo za pričanje, ali i te kako korisno. I terapija pisanjem i introspekcija je veoma važna i mi onda se time bavimo na našim susretima kojih ima 9. Aha, dobila sam jedno pitanje. Zašto ljudi varaju vezama? Jedan od razloga može biti i upravo oni koji sam rekla da želimo da izbjegnemo bliskost, može biti nesigurnost. Ako izbjegnemo ova moralna pitanja, prvo ono što meni pada na pamet jeste da neko ko zapravo nema hrabrosti da iskomunicira svoju potrebu, ne sme, ne želi ili ne može da ostaje tu gde jeste i onda bira da... Mislim da ljudi koji varaju vezama zapravo najviše varaju sebe. I da nije pitanje prevarene osobe, već one osobe koja čini preljubu. Dakle, da ako ste vi prevareni, niste vi manje vredni, manje lepi, niste manje činili za partnera, već je partner taj koji je trebalo sebe da zapita šta mi ovde nije dobro, da li mogu da iskomuniciram, kako mogu da iskomuniciram i zašto ostajem tu gde mi nije dobro. Da li on dovoljno vrednuje sebe kao osobu da bira da ostaje tu gde mu nije dobro. Takođe, to je neki manjak, ja bih rekla, tolerancije na ambivalenciju. Ne može da donese odluku. Dakle, imamo tu dva neka poprečna osjećanja i nemamo hrabrosti da donosimo odluku. Zbog čega mi sami ne možemo da sklonimo? Aha, ovo je jako zanimljivo, hvala na ovom pitanju. Zbog čega mi sami ne možemo da se sklonimo od partnera koji nas ne vrednuju? Ja bih vas pitala da li vi vrednujete sami sebe i zašto je potrebno da vas partner vrednuje? Zašto tražimo? Evo, možemo već da se svrstamo u jednu od fiokica, odnosno u jedan od ovih stilova vezivanja. Zašto i šta to tražimo spolja? Kada bismo napravili tu bazu u sebi, verovali bismo u svoju vrednost, imali bismo izgrađeno samopoštovanje i samopouzdanje i onda to pitanje da li smem i da li mogu da se sklonim od partnera koji me nevredno je više neće biti pitanje. Biće stvar odluke i verujte mi, kao što rekoh, bila, videla, prošla, ne dovodi se više u pitanje trenutka, odnosno nema više boli, straha, kada želite da donesete odluku da odete od takvog partnera. Dakle, samo je potrebno da dovoljno dugo stavimo ruku tu gde boli i da budemo podrška sami sebi, da vidimo to što tražimo da neko vidi od nas. Jer pravi partner za nas, ne moramo da mu dokazujemo našu vrednost. Dakle, mi smo tu i zajedno smo na toj nekoj istoj lestvici, mi zapravo ne moramo njemu da dokazujemo. Pravi partner je onaj kome ne moramo da dokazujemo. Da li je uvek greška u nama i zašto uvek mi ne vredimo kada je veza loša? Zašto moramo tražiti grešku i krivca? Postoji odgovornost oba partnera. To bih samo rekla. Zašto uvek mi ne vredimo? A ko je to rekao? Ko vam je rekao da uvek vi ne vredite kada je veza loša? Pitanje je koliko ostajemo u
u lošim odnosima, to je odgovor od prethodnog pitanja. I nije istina da ne vredimo. Pitanje je samo kako možemo da... Zašto ostajemo tu gde je loše? Ja to nisam nigde pročitala, da su svi partneri pravi, ali mogla bi se nadovezati recimo da ne postoji jedna prava osoba za nas, već ako želimo, naravno ja sam za to da ostajemo u dugom partnerskom odnosu, odmah da se ogradim, ali da se tiče mnogo ulaganja, razvoja našeg ličnog kao osobe i da zbog toga kao možemo imati, postoji taj neki potencijal koji bi mogao da se razvije. Ja jedino tako mogu ovo da razumem. Volela bih više zapravo o ovome da čujem na šta se odnosi, nemam sada kontekst. Koji su znaci da nam je veza loša? Znaci su kada vas pitam, kada pitate vi sebe kako sam, da li sam srećan, da li sam zadovoljan, šta je meni potrebno, da li imam to što mi je potrebno, koliko dajem, koliko dobijam. Dakle, to je subjektivno. Ja vam ne mogu reći da li vam je veza loša. Ukoliko je vama u redu da se vaš partner dopisuje sa još nekim ženama i viđa, iako ste vi dobro, što je vrlo upitno i čudno, jeste li zaista, ali nije niko tu treći da ovaj sudi da li je veza loša. Dakle, ja bih vas pitala ova pitanja i onda biste sami došli do odgovora. Koliko je moguće sa partnerom raditi na odnosu? Moguće je ukoliko partner želi to. Dakle, nemoguće je ako smo mi odlučili da radimo na odnosu i ako mi prisiljavamo partnera na to. U tom slučaju vrlo teško, a ukoliko postoji volja i otvorenost obe strane, veoma je moguće. Kada su u pitanju, sada mi je još nešto palo na pamet, kada su u pitanju partnerski odnosi i to, evo upravo ovo pitanje, kako znamo da nam je veza loša ili da li možemo raditi na odnosu, jako je važno volimo li dovoljno sebe, to je odgovor na još neka prethodna pitanja, volimo li dovoljno sebe da bismo odabirali to nešto najbolje za nas. Dakle, sve to takođe se provlači kroz ono čime se bavimo na mom programu, gde možete stupiti u kontakt sa mnom na InPoise stranici ili na Instagramu InPoise takođe. Ukoliko postoji još nešto... Da li može život biti u balansu ako neprekidno mijenjamo partnere? Ovdje ću biti subjektivna i reći da mislim da ne, kao neću se pozivati na teoriju, ali i teorija je rekla da stilovi vezivanja koji su nesigurni i kada mijenjamo partnere ne želimo da se zbližimo, nas
takav način življenja, verujem, izbacuje iz balansa. Na svu sreću, zaista sve to možemo da promenimo, jer smo stvoreni za napredovanje i za rast. I iako smo nekada tako živeli, onako kako nam se ne dopada sada, to zaista može da se promeni i možemo da živimo u buduće, da pronađemo taj svoj balans. Zašto burno reagujemo na neke stvari u odnosima? Očigledno zato što nas bole, možda pokreću neke stvari koje smo kao mali imali. Ovo mi je dosta teško da odgovorim ovako kada ne znam kontekst, ali rekla bih, osetim da jeste zapravo neka bol u pitanju i onako nemogućnost da sami sebe regulišemo, da umirimo sebe pre nego što pokušamo da iskomuniciramo sa partnerom, što naravno ako mi reagujemo burno, tumači partner kao napad i naravno reagovaće na sličan način kako bi sebe odbranio. Osim ukoliko partner nema dobre te kompetencije i način regulisanja i ako ne prepozna to u vama, da vam da prostor da se umirite, da on umiri sebe, da bi se tako nešto iskomuniciralo. Ja se nadam da sam odgovorila, jer sada mi samo neki primjeri padaju na pamet, ali iz mog života, ne znam, iz mog iskustva, ne znam sada tačno na šta ste vi mislili, ali ja bih rekla definitivno da se radi o nekom bolu. Koliko naš unutrašnji kritičar utiče na odnose, kao i generalno na život, veoma. I jako ga je važno umeti prepoznati, čuti. I to je ono što takođe radimo na programu, da možemo da čujemo da li je to naš glas ili je to kritičar, odnosno glas nekih drugih koji su nas kritikovali, ljutili se na nas, a što smo mi preuzeli i sada čujemo kao naš. Drago mi je da ste uspešni u poslu, a jako mi je žao da imate ovako iskustvo, da nemate sreću u ljubavi. Evo, za početak pozivam vas da uradite ovaj test koji je postavljen već na stranici, da malo da razmislite o tome i da pokušate da pronađete da li postoji neka zajednička nit u vašim prethodnim odnosima ukoliko ih je bilo. Pa o tome možete dalje misliti ili mi se obratiti da zajedno razgovaramo o tome i da vidimo kako se osjećate u svemu tome i šta možete da uradite za sebe, da vam bude bolje. Vidim da nemam više pitanja. Evo za kraj, još jednom da ponovim da vas pozivam, odnosno da vas podsjetim, da je zaista moguće živjeti u balansu, ukoliko to dopustimo sebi. Pozivam vas da pogledate šta vam to InPoise zajednica nudi i želim da se zahvalim što ste pitali, bili tu i želim vam jedan lep i prijatan ostatak vikenda. Hvala vam.